I ona je meni bila prva, ja se prvo poljubio s njom. Okej, tu ćemo se zaustavimo. Jesi ti sa njim poljubila? Nisam, ali užasno... Ne, ništa. Nastavi zanimljivo tema. Nećemo. Drago mi je što će se moj album biti zapravo prvi koji će se raditi u ovom studiju i ono što bih stvarno iskoristila priliku da kažem je da ovo sad nema potpuno nikakve privatne, prijateljske veze. Drago mi je što je Beograd dobio definitivno liderski studio, tonski studio u regionu. To ja stvarno odgovorno tvrdim, ne samo ja, već ljudi koji su pravili sve ostale studije. Tako da, i drago mi je što će se to moj album u tom studiju raditi. Sa druge strane, privatne, drago mi je što je Saša ostvario jedan od svojih najvećih snova. Svi znamo koliko je u današnje vreme teško sanjati, teško maštati, još teže ostvariti svoje snove, tako da drago mi je što možemo zajedno da se veselimo nekim lepim situacijama, pogotovo što u današnje vreme manjka nekih lepih emocija, lepih trenutaka i zapravo ljudi u današnje vreme sve manje i manje i maštaju i imaju mogućnosti da ostvaraju svoje snove. Tako da, eto, mnogo sam sad bila pametna, volim vas sve, idemo da nazdravimo, aj ćao sad. Još jedan poljubac. Drugi. Opa, wow.